reče Gospod judejima koji su mu došli, ja sam vrata, ako ko uđe kroza me, spašće se i ući će i izići će i pašu će naći. Lopov ne dolazi na drugu, nego da ukrade i zakolje i upropasti. Ja dođog da život imaju i da ga imaju u izobilju. Ja sam pastir dobri koji život svoj polaže za ovce, a najamnik koji nije pastir, kome ovce nisu svoje, vidi vuka gde dolazi i ostavlja ovce i beži. I vuk razgravi ovce i raspudi, a najamnik beži jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje i moje poznaju mene, kao što Otac poznaje mene i ja Oca, i život svoj polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu iz ovoga tora, i te mi valja sva privesti. I čuće glas moj i bit će jedno stado.